A dobro, nikad se ne računa sa porazom, ali ako je neki poraz očekivan, onda je to ove večeras. Mislim da je pre svega ekipa Lokomotive od početka do kraja igrala vrlo ozbiljno i zaista se trudila da tu razliku u klasi i kvalitetu koji je evidentan da potvrdi. Nijednog trenutka nam nisu dozvoljavali neke lake poene, znači morali smo baš dobro da se pomučimo za svaki poen, tako da ovo je donekle realan rezultat. Možda smo malo u trećem setu malo stali, što ne bi smelo da se dešava, ali ako pogledamo sastav, tek u trećem setu je u stvari igrala njihova najjača postava. Tako da rezultat je realan, ne možemo biti nešto preterano zadovoljni rezultatom, ali ni preterano nezadovoljni. Predstavili smo još jednog mladog igrača. Lepa stvar je što nam se Nikolina Lukić polako vraća tu konkurenciju. Tako, to su neke dobre stvari iz ove utakmice. Moram da kažem da smo se borili stvarno od početka do kraja utakmice. Definitivno u trećem setu smo malo popustile, ali ekipa Baku je takođe jedna iskusna i starija ekipa, no to nije razlog što smo izgubile meč. Sledeće nedelje putujemo u Azerbejdžan i trudit ćemo se da pružimo dobru partiju, tako da ko je bolji pobedić. Pa ne možemo sigurno biti zadovoljni ni porazom, ni igrom definitivno našom večeras. Što se tiče ekipe Lokomotive Baku, oni su dobra ekipa i to su i pokazali, znaju da igraju odbojku. Mi se nismo baš najbolje snašli, eto imamo neke nedostatke u ekipi, ali opet i nije ni to opravdanje za tu neku lošu igru. Te neke stvari koje mi vežbamo i koje se trudimo da odradimo kako treba, nismo odradili na taj pravi način i samim tim igra nije bila zadovoljavajuća.